Nakon što joj je izrečena novčana kazna zbog toga što je jajima gađala mural osuđenika za ratne zločine Ratka Mladića, mirovna aktivistkinja Aida Ćorović odbila je da plati. Potom je u četvrtak 14. marta dobila poziv da se javi na izdržavanje zatvorske kazne. Od nje se traži da plati oko 1654 marke ili da 2 mjeseca provede u zatvoru. Upravo je Aida naša naredna gošća, uključujemo je iz Beograda putem Skype-a. Aida, dobar dan, hvala što govorite za televiziju Bosne i Hercegovine. Dobar dan i vama, vašim gledaocima i naravno hvala na pozivu. Do petka biste se trebali javiti na izdržavanje kazne u Paradinsku skelu, jedan od najstrožijih srbijanskih zatvora. To je za nepuna 2 dana. Šta očekujete da će se desiti? Mala ispravka, Padinska skela, to je nadomak Beograda i zatvor je nažalost vrlo ozloglašen. I evo, imali smo priliku pre juče ili prekjuče da celu Srbiju obiđe jedna užasavajuća vest, naime da je u tom istom zatvoru u muškom krilu vrlo brutalno silovan i ubijen muškarac od 70 godina. I šta se u stvari sve dešavalo, ideja je bila da ja odem zaista, ja sam rekla da neću platiti kaznu, ja se ne osjećam krivom, ja nisam kriva, kao što nije kriva ni Jelena Jačimović koja je sa mnom tog dana bacala jaja, nas dve smo, ja to puno puta podvlačim, toga dana branile zakone Srbije i na kraju krajeva i ustavni poredak i kažnjene smo za nešto što nismo učinile, država je ta koja je prekršila svoje sopstvene zakone, vrh države, policija, resorni ministar i tako dalje. I ja sam nekako zaista se zainatila i rekla da neću otići i bila sam vrlo čvrsta u tome. Međutim, tokom prošlog vikenda moje prijateljice koje na žalost ili na sreću su znale, radile su već na nekim projektima, obilazile su zatvore i znaju kakva je situacija tamo, pogotovo u Padinskoj skeli, donele su odluku mimo mene, mimo moje želje da se pokrene akcije prikupljanja novca. Važno je da kažem da su to zapravo, da su tu celu priču pokrenule mreža, feministička, antifašistička mreža, koja je regionalna mreža, koja okuplja nas feministkinje, aktivistkinje i antifašistkinje iz celog regiona, od Slovenije do Makedonije, i organizacija Krokodil, koja je jedna vrsta kulturnog centra, veoma takođe poznata u regionu, bavi se kulturnim programima i okuplja različite umetnike, pise i tako dalje i otvaraju prostor za dijalog. Oni su se zaista mimo mene dogovorili jer su imali saznanja bezbednosna da meni će biti život tamo ugrožen, sigurno, a nekako je sve to potvrdilo i prošlonedeljna hajka koja nažalost evo traje i ove nedelje, mislim traje, i sinoć sam dobila informaciju da me narodna poslanica iz upravo te stranke, da bukvalno meni i koleginici i prijateljici Ani Hegediš-Lalić zaista crta mete, stavlja nam u usta nešto što nas dve nismo rekli u Dubrovniku, naime bio je taj festival Rebedu koju okuplja levičari, levičarke, aktiviste, aktivistkinje iz celog regiona. Ana i ja smo vrlo otvoreno govorili o stanju u Srbiji. Ja sam možda malo prestrogim rečima procenila da je Aleksandra Vučića strah upravo da ode s vlasti, da se on ne bori za politički opstanak, već da se radi opstanku u životu. Ali, gospođo Ćorović, evo, rekli ste u prethodnim medijskim izjavama, evo, prethodnih dana, dakle, da nekako, evo, kada ste sad spomenuli gospodina Aleksandra Vučića, da je ovo lična osveta Aleksandra Vučića vama. Zbog čega mislite da vam se predsjednik Srbije sveti? Pa upravo zato što me sada, znači on pravi konferencije za štampu u kojima kaže najpre da sam ja jedna nebitna osoba, da su ti ljudi koji su se skupili u Dubrovniku nebitni ljudi, ali on se danima, oni njegove podrepne muve se bave mojim životom, izmišljaju laži, spinuju da sam ja navodno pokrenula poziv na ubistvo. Kažem, sinoć je poslanica čak i govorila da smo mi bukvalno da radimo ono što je trebalo, što je u maju, što je zapravo rađeno 2003. godine kada je ubijen premijer Srbije Zoran Đinđić. I na kraju krajeva,
mislim, on je prosto takva struktura čoveka i u tome je sličan sa svim velikim diktatorima, on prosto ne može da podnese da neko javno govori o njegovim prevarama, lažima, o kriminalu koji je ovu zemlju gurnuo, o jednom užasnom ambisu koji je gurnuo srpski narod i sve nas koji živimo u Srbiji, on prosto je, kažem sad, da se sveti svakom onom koji to javno govori. Takođe, dodatno, on je u dva navrata meni, mene je zvao telefonom, on lično ili njegova medijska, jeli, savjetnica, nudili su mi neku vrstu pomoći, saradnje i tako dalje. Da li oni strahuju, gospođo Čorović, evo, kada ste vi, dakle, u pitanju, da možete možda iznijeti u javnost nešto što njima odgovara, opet sa druge strane, evo da se vratim na ovo prvo pitanje, rekli ste da pojedine osobe, evo, da li da kažem, grupe, prikupljaju novac kako bi vi, jeli tako, jesam dobro shvatio, platili tu kaznu i ne biste morali ići u zatvor. Pa evo, shodno tome, je li novac prikupljen? Šta će biti na kraju? Najpre da odgovorim na ovo prvo pitanje, ne strahuje Aleksandar Vučić od toga da ja nešto znam i otkrivim, ja nisam bliska tim strukturama, ja ne znam, ja znam ono što manje više zna svako iole, svaki iole upućeni građani Srbije, dakle da se ova država pljačka, da se mi kao njeni građani, kao budžetski obveznici pljačkamo na veliko, on i njegova uska klika ljudi postali su enormno bogati, duboko su spleteni sa organizovanim kriminalom i ovde i rekla bih u regionu, a možda i na nekim višim nivoima. Dakle, ništa ja ne znam što i ne govorim što ne govore drugi kritičari ovog režima. A što se tiče novca i uplate, dakle, neću uplatiti ja. Moji prijatelji i prijateljice su se skupili, organizovali su to, u nedelju je objavljen poziv da se ljudi javljaju i mi smo već praktično od nedelje veče do nedelje u podne imali i dupliranu sumu novca, koliko sam danas obaveštena iz organizacije Krokodil, uplaćeno je više od pola miliona dinara, javljaju se ljudi iz čitavog regiona, javljaju se ljudi koji mene ne poznaju lično, javljaju se ljudi od Australije do Kanade, ljudi koji prate šta se dešava u Srbiji, kojima je važno šta mi koji smo ostali ovde radimo i ja zaista mogu da kažem da je to za mene najveća moguća nagrada koju sam ja mogla da dobijem, ogromna satisfakcija za ono što ja radim i što često trpi moj lični život, moja porodica, ali ako vidite da ljudi razumeju i valorizuju na pravi način to što se vi borite za jednu normalnu građansku državu, to je onda zaista velika nagrada. Da rezimiramo, dakle, s obzirom na to, evo, da je novac, kako kažete, i dupliran, čak prikupljeno je više nego što je bilo potrebno, šta to znači? Dakle, da vi u petak nećete ići ipak u zatvor, nego ćete uplatiti novčanu kaznu. Novčana kazna je već uplaćena, to su sve uradili moji prijatelji iz organizacije Krokodil, njihov advokat, on je sada preuzeo taj deo obaveza, ja ću u petak da odem, svakako moram da se javim, bez obzira što je to novac uplaćen i što je sud obavešten prekršajni o tome, ja moja je dužnost da odem tamo, verovatno će se pojaviti uz mog muža, advokata, pojavit će se jedan broj mojih saradnika, saradnica, prijatelja, prijateljica, radni je dan, jutro je teško da će baš biti puno ljudi, ali ono što je nama cilj, zapravo šta je ideja, da od novca koji je ostao, a otvorit ćemo poziv i šire, da napravit ćemo jednu vrstu fonda pod računa gde ćemo skupljati novac i taj će se fond zvati Slap Back, dakle te slap tužbe koje se upućuju ljudima poput mene, aktivisticama, aktivistima, novinarima, nezavisnim novinarkama i država na taj način pokušava da umanji rad, da na svaki mogući način spreči rad ljudi kao što smo mi. Dakle, velika je stvar da započinjemo sa takvim fondom, on će regionalno raditi i pomagaće svim ljudima od Slovenije do Makedonije, ljudima koji na bilo koji način trpe pritiske od strane vlasti, iako im treba i advokatsko zastupanje i neka vrsta medijskog zastupanja, dakle taj će fond imati tu vrstu karaktera. I mislim da je ovaj moj slučaj sada pokazao da je snaga solidarnosti i povezanosti jača nego svi njihovi politički spinovi, pritisci, pretnje i ucene. Aida, evo još za kraj, ako možete kratko samo da nam prokomentarišete ovaj paradoks. Kako vidite to što, pa
i u Srbiji, pa negdje širom regiona, kriminalci slobodno šetaju ulicama, vi ste neko evo ko mora, dakle, ili da plati ili da izdržava kaznu u zatvoru, pardon, zato što ste pa nekako uništili farbu. Kako vi vidite taj paradoks? Pa nije, mislim, to čak i nije paradoks, to je očekivano. Kriminalci su duboko spleteni sa vrhom vlasti u svim našim zemljama, oni i te kako zajedno rade, i koliko god da se političari tako da nas javno vređaju, kao što je sada, i lažu o nama, kao što je sada u mom slučaju što radi Aleksandar Vučić i ta njegova bliska klika, ali je jasno da je ako zatvorite nekog ozbiljnog kriminalca i pustite ga posle dan ili dva, evo mi imamo slučaj od pre par meseci sa Banjskom, gde je u tom terorističkom bukvalno aktu Milan Radojičić izgubio i skrivio je pogibiju četvorice, petorice Srba, on je promptno pušten, praktično skoro da nije ni zadržan u pritvoru, ali zato se kažnjavaju aktivisti i aktivistkinje, kažem, ljudi koji, nezavisni novinari, dakle, pokazuje se nekako jasnija slika, to su vrlo jasna opredeljenja. Vrhovi naših država su uglavnom duboko zagazili u kriminal, povezani su sa najgorim kriminalcima, oni to takođe rade regionalno, neka vrsta su sistema spojenih sudova, a mi smo na marginama, na sve moguće načine, kroz njihove medije, kroz tabloidne medije, televizije njihove, mi pokušavamo da se oblatimo i to je prosto toliko jasno. Ovde sad, dozvolite mi još jednu, dve rečenice, ovde postoji još jedan vrlo važan trenutak ili još jedan važan igrač, a to je međunarodna zajednica, koja se nijednog trenutka, zaista nijednog trenutka nije stala uz nas na pravi način, naprotiv, ona, ja sada to potpuno mirno mogu da kažem, je na izvestan način, pre svega mislim na evropsku administraciju, saučesnik u svemu ovome što smo mi proganjani, što se nad nama vrši različita vrsta torture, ja zaista samo mogu da kažem da su oni saučesnici, nikako naši saborci. Dakle, ništa što oni rade nije vezano za demokratizaciju ovih prostora, oni su saučesnici u kriminalizaciji i daljem rastakanju ovog prostora. Aida, hvala vam što ste u cijeloj ovoj nekako zbrci našli vremena da gostujete za program televizije Bosne i Hercegovine. Ja vam lično želim svu sreću u vašoj daljoj borbi. Hvala veliko na poziv. Mnogo mi znači. Aida Ćorović, mirovna aktivistkinja, govorila je za BHT1 uživo.